Evo, velika zahvalnost mom novom prijatelju koji me je doveo na Glokče. Ja sam ovde bio odavno, ali ne mogu da se setim. Još jedan biser Malog Jastrepca, izvor nadmorske visine 900 metara. Evo piše Česma Glokče, 900 metara. Čučni malo. Ako možeš da pročitaš, da ipak pomenemo to. A piše šumske sekcije. Ne, nemoj, neću onda da pominjem šumsku sekciju. Nema šumske sekcije, piše. Evo šumska sekcija. Ne. Voda sa ovog izvora gde vodi? Prema Azbrsnici. Prema Azbrsnici. Prema dobroj vodi. Prema Azbrsnici dobroj vodi. Da. I ceo kanjon je ovakav. Jeste. Sve je bukva. Moj? Bukva i četinari. I koliko, da li znaš koliko ima kilometara odavde do Azbrsnice ili ne? Ima 8-9. Znači ovim potočićem, može da se dođe, prateći ovaj kanjon, u selo Azbrsnica. A onaj potok što sam ja išao prošli put, on od Tatkove Zemunice ide levo gore i desno dole, znam da vodi na Krajkoško jezero. Ali od Tatkove Zemunice gore otrovno. Kažu da je ovo otrovna pečurka. Jeste bili na... Jesmo. Imali smo... Kako vi? Boj zbira se sve Brako, idi pri terra e come pusti muziku. Ja da ga pitam kad ne bude nam sad vrati mobil. Isto, propala muzika kaj Srbija je. Pa si im još jedan ili čujemo. Bege. Sad će se... Evo, dragi prijatelji, šta je Srbija i kako se Srbi vesele. Sad će da dođu i talambasi. Sad će da dođu. Sad treba dođu talambasi. Čekaj, stani kad dođu. Ne bude... Se mučimo ma... Čekaj, sad će dođi muzika. Sad će muzika da dođu. Da? Tepola, Muzika ti ide. Ovo sam ja neke moje, evo, to je. Ovo je ćerka gospodina koji danas slavi, a ova mala beba, To je u njenu čas. to ti je unuka. To je unuka. Tako. Evo. Evo ovdje malo mudruje.
malo mudre. Znači danas, ako sam te dobro razumeo, danas je glavni razlog tvoja unuka Unuka i njenog rođenja. i zbog nje ste se vi skupili ovdje. Skupili smo se ovdje, pošto je tu sam ja poreklom odavde, a živim u Šumadiji, ali hoću i svojim drugarima da podijelim radost. Jasno. Drugari ne služe samo za tugu, nego i za radost. Džabe ti radost ako nema s kim da podeliš. Skoro zelena. Putetine. Pa dobro i šta ti sad? Pa šta ti? Pa šta ti sad? Samo. Kaže Gazdeo, dočekujemo muziku, ajde da vidimo. I Sad će, ako dođu u cegari, koliko će nam najebati ljudi? Sad će da brka. Ti 101. Daj se daj. Zbog onoga cigrina, što neće da nije do vremena. muzika je stigla, uskoro počinje i privatno, ja kažem, narodno veselje. Ja ostajem ovdje dok najmanje na sat vremena zabeležim ovaj jedinstveni događaj. Ovako nešto još u životu nisam imao prilike da vidim, a verujem da većina od vas ovakav ambijent, ovako raspoloženje, ovu divnu organizaciju, ove proslave niste imali prilike da vidite. Neka bude i ovo jedan motiv, odnosno jedna od ideja kada čovjek želi da nešto proslavi, bilo da je to rođendan, bilo da je to nešto slično, da je najbolji način da se to proslavi na ovakvom jednom mjestu, u prirodi, na čistom vazduhu. I evo, kao što vidite, ovaj moj novi prijatelj je uspio da to sve jako lepo organizuje i da začne. Ja zbog vas sam ostao, nisam ostao zbog... Rakija Dunja. Videla?
da pevate. Aj nek ti rodi vino i pšenica, aj i u kuću sretra vadečica. Nedaleko od reke Rasine i Kruševca Jasebca. Čekaj. Jasebca. Druga.